još jedan trijumf u Beogradu protiv Koreje, kako je to vama izgledalo? Čestitam svoj ekipi prvo na pobedi, a izgledalo je tako što je uvek teško igrati protiv ovakvih ekipa, zato što imaju potpuno drugačiji sistem odbojke, igraju jako brzo, igraju dobru odbranu i uopšte nije lako ni napraviti poen i spustiti loptu na parket, tako da mislim da smo u prvom setu bile jako zbunjene pre svega tom njihovom igrom, ali mislim da smo kasnije u toku utakmice lepo ušle u svoj neki ritam i uspele da pokažemo našu igru koja je definitivno bila dovoljna za pobedu. Bilo je malo teže u prvom setu s obzirom da je izveo totalno drugu postavu od juče. Igračice koje su možda i prvi put sa nama na terenu ispred naše publike u Beogradu, u Pioniru, sigurno da je bilo malo stegnuto, ali opet u nastavku meča smo pokazali stvarno naš kvalitet i na kom nivou stvarno mi možemo da odigramo. Pružene prilike nekim mlađim igračicama koje su po prvi put nastupale na prezentaciju specifično i pred našom publikom i sve to? Sigurno da je to predivan osjećaj za njih, a također i za nas koji smo mogli nekako da im pomognemo i da prenesemo neku našu energiju kako bi se opustile i odigrali do kraja meča onako kako umeju. Ja sam presrećna. Presrećna sam što sam deo jedne ovakve reprezentacije, reprezentacije Srbije, i presrećna sam što sam dobila šansu upravo u Beogradu pred našom publikom da odigram svoj prvi meč. I naravno, drago mi je da smo uspeli posle tog malo diskutabilnog prvog seta, gde je trema verovatno učinila svoje, da okrenemo rezultat u našu korist i na kraju pobedimo 3-1. Gospodine Terziću, čestitke na drugoj pobedi, drugačiji sastav, drugačija igra protiv Koreje nego sinoć protiv Holandije. Pa dobro, sigurno da je drugačije. Prvo, u ovoj postavi nikad nismo igrali. Drugo, veći deo devojaka praktično prvi put i igra za reprezentaciju, jednu pravu zvaničnu utakmicu od ovih koji su danas bile tu. Videlo se od prvog seta da su stegnute, da su zaista tremaju, učinila svoje i zato i jeste bio onakav rezultat. Međutim, posle prvog seta već kad su se malo opustile, onda je ipak naš kvalitet došao da izražaje i to što smo u ovom momentu sigurno bolja ekipa od Koreje. Relativno lako smo utakmicu priveli kraju. Kažem, mogu da budem zaista zadovoljan kako su devojke danas igrale. Nije to još uvek onaj nivo koji pokazuju na treningu, ali za prvu utakmicu dovoljno dobro. Za sada dve pobede, što nam je svima sigurno drago. Sutra utakmica protiv Turske, možda i najjača ekipa posle nas, hoću reći, na ovom vikendu. Tako da sigurno će biti teže nego ove prve dve utakmice, ali mislim da ćemo se fokusirati na našu igru najviše, jer tako to i trener od nas traži, da negde nađemo, da se uigramo što bolje i da nađemo šta su naše najbolje strane. Pa pretpostavljam da će ta ekipa sutra više ličiti na ovu jučerašnju protiv Holandije. Nadam se da će većina tih igračica sutra igrati. Sigurno najteža utakmica i najkvalitetniji protivnik. Probaćemo da ovaj niz od dve pobjede upotpunimo i sa tom trećom, najvažnijom, protiv najjačeg konkurenta na ovom turniru i da turnir u Beogradu završimo onako kako bi svako poželeo, pobjedom naravno.